Bez obzira koliko prijatelja imamo, uvek postoji mesto za jednog više. I bez obzira na to koliko smo zauzeti, uvek ima vremena da uradimo nešto dobro. Zadovoljstvo mi je da kažem da je Bookmate od sada i prijatelj SOS Dečijeg sela Srbija i mnogobrojne dece korisnika, a o početku i značaju ovog prijateljstva razgovaram sa Majom Simić, saradnicom za rad sa porodicama. Draga Majo, zadovoljstvo je danas razgovarati sa tobom, pogotovo kada imamo tako lep povod. Evo, za sve one koji nisu upoznati, koja je osnovna delatnost SOS Dečijeg sela i vaše organizacije? Pa, SOS Dečija sela Srbija u Srbiji postoje već 17 godina. Baš nedavno smo obeležili taj za nas značajan jubilej. Ono što je nešto najznačajnije, čime se mi najviše ponosimo, jeste naše SOS Dečje selo u Kraljevu. To je zaista jedan jedinstveni koncept brige o deci, koje su privremeno ili trajno izmeštene iz svojih bioloških porodica, o kojima koji žive u okviru SOS porodica i o kojima brinu SOS mame, SOS roditelji i naš stručno-psihološko-pedagoški tim koji je prisutan na terenu. To je jedinstven koncept upravo i zbog toga što ako se desi situacija da i braće i sestre moraju da budu izmešteni iz porodice, kada se smeštaju u SOS Dečje selo, oni se ne razdvajaju. Dakle, to je nešto što nas zaista karakteriše i izdvaja od drugih oblika brige, da se zaista trudimo da sama situacija koja je dodatno traumatična za dete, dakle smeštanje iz biološke porodice, da ne bude još dodatno traumatično, da se siblinzi još razdvajaju i smeštaju različite institucije. SOS Dečije selo u Kraljevu, kao što si mi rekla, trenutno broji 62 štićenika i da ti štićenici SOS Dečije selo nazivaju svojim domom. Njihov Tako dom je. Dobit će biblioteku sa nekoliko hiljada knjiga upravo zahvaljujući Bookmate aplikaciji. Tako da bih voljela da svim gledalcima kažeš nešto više o toj saradnji. Da, pa da te saradnje došlo zaista spontano i na inicijativu Bookmate-a koji nas je kontaktirao pre samog početka školske godine i ponudio svoju jako bogatu biblioteku sa preko 2 miliona knjiga, od kojih, ako sam dobro razumela, 6.000 je prevedeno na srpski jezik, podeli sa našim mladima, pre svega iz zajednice mladih, koji je još jedan isto oblik brige koji mi pružamo. Jer smo i Bookmate i mi zajedno smo procenili da bi to njima bilo korisno, pre svega zbog njihovog daljeg obrazovanja, jer smo detaljnim uvidom u tu biblioteku vidjeli da tu ima i dosta stručne literature koju oni mogu da koriste u svom obrazovanju, ali tu su neki naslovi koji su zaista zanimljivi i intrigantni možda u ovom trenutku i zanimljivi za mlade da i oni pročitaju, da se upute to što se dešava. Da li su iz neke sfere popularne književnosti ili nešto što na neki način možda jeste blisko njihovoj sferi obrazovanja. Naravno da smo to sa zadovoljstvom prihvatili i u narednom periodu 18 naših korisnika, tačnije 9 srednjoškolaca i 9 studenata će imati personalizovan pristup Bookmate-u i to jednom bogatom moru knjiga, mogu tako da kažem, i to će oni koristiti narednih godinu dana. Mi se zaista jako radujemo da vidimo kakvi će biti rezultati toga. Jako će nas interesovati da vidimo koje knjige su oni najviše posjećivali u razgovoru sa njima, šta im je bilo najkorisnije, o čemu su najviše uživali, šta su hteli novo da saznaju ili koje su oblasti iz kojih su hteli da prošire svoja znanja. Mi se zaista nadamo i budućnosti da ćemo nastaviti saradnju sa Bookmate-om, jer osim i te informativne strane koji pruža čitanje knjiga, naravno, pošto su oni i dalje mladi ljudi u razvoju, formiranju svoje ličnosti, to je izuzetno važno i za proces razmišljanja, logičnog razmišljanja, uvida i kritičkog razmišljanja koji oni razvijaju kroz čitanje knjiga. A negde postaju deo tih savremenih trenda gde polako možda i odstupamo mi koji smo možda malo ranije rođeni od te knjige koje držimo u rukama. Sada su one dostupne online i njima se može pristupiti preko telefona, tableta, laptopova i nekako i brže je taj protok informacije i brže se stiže do informacije. Nama je zaista jako drago što će mladi imati mogućnost da zaista na jako brz i kvalitetan način dođu do informacije koje su njime potrebne.
Sada si dosta toga pomenula, ali evo kad uporediš situaciju pre dolaska Bookmate aplikacije u SOS Dečije selo i kada ona dođe, kako misliš da će ona najviše obogatiti život korisnika Dečijeg sela? Pa da, malo sam se i osvrnula na to upravo ovome što sam rekla. Pre svega ispunit će njihovo vreme, njihovo slobodno vreme, da će imati priliku da čitaju Dečje selo i zajednica mladih gde će korisnici isto koristiti. Bookmate je dobro pokrivena internetom, tako da mogu negde na terasi ili u dvorištu lepo da uživaju iz neki topli napitak u nekoj literaturi koja će ih opuštati, koja će proširiti njihovu maštu, dozvoliti im da možda izađu neki drugačiji svet i dozvoliti njima da maštaju, a i sa druge strane, kažem, biće izuzetno korisno za njihovo dalje obrazovanje i trenutno obrazovanje, će na jako brz i kvalitetan, efikasan način pristupiti informacijama koje su im potrebne u školovanju za različite radove, posle i kasnije za master radove, završne radove na svojim školama koje pohađaju, tako da će biti izuzetno korisno i sa te obrazovne strane, ali i sa te strane rekreacije, slobodnog vremena, tako da vidimo višestruku korist od toga. Majo, ono što mogu da ti kažem jeste veliko hvala na prijatnom razgovoru i na svemu što vaša organizacija čini za decu, a Bookmate je zadovoljstvo da smo upravo deo vaše priče i da na neki način možemo da doprinesemo boljem životu dece korisnika SOS Dečijeg sela. Hvala vama još jednom.